Očekujem da mi konačno kažu šta je sve dogovoreno i šta bi trebalo Srbija da ispuni i da ja njima kažem šta Srbija očekuje od Evropske unije, pošto do sada nisam čuo da je neko u ime Srbije zastupao srpske stavove, tako da mediji nisu pravo kad kažu da idem tamo da primim savete, packe ili već prekore, kako ste to nazvali. Ne, ja tamo idem da zastupam Srbiju, a packe upućene meni, mene ne bole. Očigledno da Evropska unija mora da uloži mnogo više truda da Srbiji pomogne da sada, trenutno, izađe iz krize u kojoj se nalazi i očigledno da Srbija mora da uloži mnogo truda da ispuni uslove koje je deklarativno ispunila na svom putu ka Evropskoj uniji, a u implementaciji to nije baš pokazala kao veliku iskrenost.